Da, tajno treniraš, sad si snimljen. Evo vidiš. Da, da. Baš sam ležao i sada radim malo sam provodio. Da, da. Sad si snimljen. To će biti... Snimak. To će biti snimak. Dobro. Tajno treniraš. Pa moram posle ovo nedeljnog treninga malo da razvrtim naš. Pa kako si stigao? Stigao sam ovo prvi. Nije bilo probušeno guma. Pa nije, morao sam da je... Evo, napravio sam na tamo. Ništa dobro. Aha. I sad je dobro. Sad je dobro. Šta je to, kontinentalka? Baš sam teo da tražim telefon, je to kontinentalka unutra? Pa da. Aj kupit ću ti ja novu, dobro? Još onaj dan sam ja napravio. Na mostu tamo. Nisu mogu da ulazim. Ja ne mogu to da ulazim pičku. Koji je tvoj broj telefona? Ti nesem tu gumu. Pa kupio sam.